Okej. Hej, tam ti ja ruku. Dobar, nategni! Tegni je, dobar. Čekaj, dobar. I zategni bazu ako se da. Još. Op, dobar. Evo već dolazi. Ma nije jači vjetar, nego po mi spuštali trenaker, jel? Po sjebali, da. Mislim da će treba brže Dženova, morat ćemo tu zaobilaziti. Gle, Dženova je spremna, onda ćemo po provi ga spuštati dole, tako? Ne znam da li ćemo moći ako zaobilazimo. Jer ćeš po krmi? Ako zaobilazimo ćemo morati od šota. Nije problem, samo da se dogovorimo. Treba odmah bazu pustiti, jel da? Ne sad, kad ja kažem bazu, znači prije ne. Prije nego što, znači on mora... Dajte Dženovu gore. Bazu kad... Ajde, Dženova gore. Okej. Nategni tamo na ruku, ajde. Pa ne to care, nego na ruku. Nategni celić, daj. Ej, Dobar. idemo odmah dole sa Dženakerom. Kako je Dženova gore? Ma dobra je sad, ajde. Čekaj, sada. Idemo dole sa Dženakerom. Preko prove. Šora. Šora. Ajde. Laške ženake, daj mi bazu. Ajmo. Moraš pratiti to na podigač, evo se. Opazi. Okej, jesi. Okej. Ajmo, Dženova neka radi. Šuto. Op, polako. Nategni ovo. Jesi? Povuci to tamo. Ja ne slagat. Reci šta je bilo? Daj po bumu odmah. Kroz iza mi je Ne pazi. tu, ne, to ti je van, zelena do sive. Aha, treba ga napred. Dama kako? Gurnut ga nogom. Kroz iza je. Utrači ga. Ćeš mora, da. Još, ajde, pušti ga. Kacaj ga sad, kacaj na ovo. Nateži još, car, ajde. Još. Ajde. Ja idem unutra slagat ovo, ili? Čekaj, samo da okrenemo drugi put. Tako treba. Viva, viva! Da, neka bude spreman, šta?
Oh. A Genovu, da, možemo, čekaj, samo malo. Možeš. To je tuda. To je to. Da. Ne. Dobro, ali može biti Armana ili ne?